Od 1. aprila prestala je zakonska obaveza korišćenja zimskih guma na automobilima, koja je trajala od 1. novembra, tako da vozači mogu da montiraju letnje pneumatike. Ova zamena guma nije obavezna, ali praktični testovi su pokazali da je to sasvim razumna odluka. Poređene su performanse letnjih i zimskih guma u različitim situacijama, poput kočenja, stabilnosti i buke tokom vožnje. Rezultati su nedvosmisleno pokazali da je vožnja sa zimskim gumama tokom leta i te kako opasna, a i ovi pneumatici se na vrućoj podlozi mnogo brže troše. To sve one koji planiraju da nastave da voze sa istim gumama kao tokom zime dovodi u situaciju da će morati mnogo ranije da ih ponovo kupuju kako bi ispoštovali zakonske norme o dubini šare, ali i imali pristojne performanse kada ponovo padne sneg. Također, letnje gume su neuporedivo sigurnije i kada pada kiša. Od 1. aprila je počela zamena zimskih, to jest zamena letnjih guma, skidaju se zimske. Zamena zimskih guma traje do 30 minuta, nije za sad tako velika gužva, polako to sve ide. Da li je potrebno rezervisati svoj termin? Pa najbolje bi bilo da se rezerviše, ali uglavnom može da se uradi i odmah. A šta se desi ukoliko neko ne zameni gume zimske za letnje u toku letnjih meseci? Pa dolazi do brže potrošnje zimskih guma. Radi bezbednosti vozila najbolje je zamenuti zimske gume, postaviti letnje. Zamena guma izađe negde oko 2000 dinara, sve sa balansiranjem, montažom, sve. Da li ovako s proleća trebalo bi da izvršimo kompletan pregled našeg četvorotočkaša? Naravno, treba izvršiti kompletan pregled, ako je sve ispravno uraditi reglažu trapa i onda ste sigurni i bezbedni u daljoj vožnji. Prilikom kupovine letnjih guma najvažnije je poštovati dimenzije koje su propisane od proizvođača. Pravilno montiranje i balansiranje dovešće do toga da se gume na automobilu troše ravnomerno uz optimalnu potrošnju goriva.